Na malim ekranima gospodin Dejan Jelaček, glumac koji nam se javlja iz Amerike. Ne znam koliko je za vas ovo neverovatno da carski narod, narod koji imao carsku krunu i državu koja se prostirala na tri mora, neko očigledno želi da postane palanački narod. Mi smo narod koji je srušio četiri carstva, učestvovali smo i doprineli slamanju fašizma. Šta je ono što ovakvim dejstvima možemo da očekujemo i kuda nas sve to vodi? Da li to neko isticanje ličnih interesa i ciljeva zaista onemogućava sve ostale članove zajednice da pokažu neku svoju slogu ili jedinstvo, nazovite to kako hoćete? Ali evo, juče je održan zasedanje Senatskog komiteta na pitanja predsjedavajućeg Boba Mendeza. Odgovaraju su Derek Chauvin i Gabriel Escobar i iznenadili su nas da su oni potvrdili istinitost teksta u New York Timesu. Sad nam je jasno da je taj tekst deo američke politike i oni su rekli da imaju otvorene oči, a onda smo saznali da iza toga stoje albanski i bošnjački lobisti iz Londona i Amerike, i Srbije. Dobro jutro, naravno, dobro jutro vama i gostima u studiju i gledalcima. Pa jeste, tačno tako. Oni pokušavaju ovim sredstvima ponovo da naprave pritisak. I to je vrlo jasno i očigledno. Sećate se kad smo pričali o tome kada je Amerika u jednom trenutku, imali smo utisak da nam pruža ruku, da želi da sarađuje i što ona želi da sarađuje. I bila je priča, pa bilo bi lepo da uradite neke stvari i tako da. Neće vam reći direktno, morate da uradite ovako, morate da uradite kako vam mi kažemo, ali oni vam kažu tako što bi bilo bi lepo da neke stvari se korigujete i sa Evropskom unijom i sa nama i tako dalje. Dakle, ovo je vrlo jasna, čini mi se, poruka ne samo od medija, tako i krenulo kako Amerikanci obično i kreću iz medija i onda se to prenese i dalje kao poruka da se neke stvari menjaju. E sad, da li mi smo spremni kao društvo i ova vlast da uradi to što Amerika očekuje od nas. I da li je to u našu korist ili nije, to određene ljudi moraju da procene. Dakle, imali smo tu pruženu ruku Amerike, a sa druge strane Amerika je očekivala da se vlasti u takvoj meri preokrenu i deluju upravo onako kako oni očekuju. Dakle, vrlo je jasna poruka ovde. Ovo mene uopšte ne iznenađuje, ovo je samo jedan vid pritisaka ne samo na našu zemlju, nego na našu budućnost, ako hoćete. Dakle, mi u ovom trenutku zaista ono što moramo da se negde opredelimo i da vidimo u kom pravcu je za nas i našu budućnost najbolje ići. Mislim da smo u toj poziciji trenutno da zaista vidimo šta je to što moramo da uradimo, a i sa druge strane da vidimo da li su sve te pomoći koje očekujemo od njih i koje nam oni pružaju. Sećate se i one privredne delegacije koja je došla posle 25 godina. Dakle, imali ste tu i tekakvu želju, posebno ove administracije, dakle, demokratske stranke, da Srbija potpuno preokrene list i okrene se ka zapadu. To su oni očekivali, e sad u kom pravcu će to ići i to vreme će pokazati, ali ovo je i tekako, čini mi se, jasna poruka ove administracije da ako ne uradite ono što mi očekujemo, kreće i tekakva ofanziva i politička i u bilo kom drugom smislu da se vlasti u Srbiji nateraju da okrenu leđa i Rusiji, da imaju potpuno drugi stav oko rata u Ukrajini i tako dalje. Dakle, ovo je jedno pitanje koje je i tekako važno, ali ono što mi moramo trenutno da uradimo, to je da kao društvo i kao sistem i kao ozbiljna država zaista stavimo neke stvari na mesto, otvorimo karte, igramo najiskrenije kao što smo i radili do sada i mislim da ono što nas očekuje jeste vrlo direktna, možda jasnija poruka u kom pravcu Srbija želi da ide. Dejane, dugo si u Americi i nekoliko srpskih vlasti su bili žrtve tog mehanizma.
gde se kombinuju i napadi u medijima, demonstracije na beogradskim ulicama, razne ultimatumi, uvedene i neuvedene sankcije. Na šta ti ovo liči? Je ovo opomena ili neka mašinerija je puštena protiv Srbije? Pa, sve kreće od medija. U Americi uvek kreće od medija. Oni tako krenu u realizaciju nekih stvari koji su zamislili, koji žele da urade do kraja, i od medija kreće. I ovo je jedan vrlo jasan i očekivan splet okolnosti da oni tako reaguju. Već imate zvanične ljude, dakle, iz Senata koji šalju te poruke, šalju te signale da opet Srbiju očekuju. Srbiju oni vide zaista, i to je najiskrenije, i to pokazuju u mnogo primjera, da zaista Srbiju žele da vide kao jakog, stabilnog, ekonomski jakog partnera, i oni to vide u Srbiji. Dakle, ne bi oni tek tako lako krenuli u tu, da se prosto, da vide Srbiju da ide u tom nekom ekonomski jakom smeru. I mislim da je to vrlo jasno. Ovo je i tekako jasna poruka. Vlasti u Srbiji ovo moraju da prihvate kao poruku i kao jednu vrstu, ali da ne kažem ultimatuma, ali zaista tako i zvuči, ali žele Srbiju od one činjenice pa bilo bi lepo do činjenice da zaista neke stvari morate da uradite ako želite i našu podršku u svakom mogućem smislu. Dakle, vrlo je jasno. I oni kreću od medija, kao što je i ova cela akcija vrlo pažljivo organizovana, i nije ovo nikakvo iznenađenje. Zaista, ovo je potpuno jasno i očekivano, ali i dalje mislim da Amerika želi da sarađuje sa Srbijom. To je činjenica, ali s druge strane očekuje i taj preokret, odnosno ono što je možda najviše se vidi celog ovog izlaganja iz medija, to je da Srbija mora da okrene leđa Rusiji. Sasvim jasno, to je ono što imamo prilike da čujemo više navrata. Hvala vam na odvojenom vremenu.